Zdravo svima! Danas vam dajem ideju za brzi ručak od piletine i krompira koji se pravi veoma jednostavno i spremam ga jednom nedeljno. Najpre pripremite 1,3 kg krompira pa iseckajte na neke srednje kocke. Koristim 1,3 kg jer kada krompir oljuštite i operete ostane tačno kilogram. Dodajem 1 kašiku soli, vrlo malo ulja i sada ću krompir da prelijem sa vodom tako da pokrije krompir i odnosim ga na najjaču temperaturu da krompir proključa. Za to vrijeme spremam meso, koristim piletinu 350 g, uzet ću i iseckati je ovako na što sitnije kocke i tako pripremljenu piletinu stavljam odmah na tiganj. Dodajem od začina 1 kašiku mlevene slatke paprike i 1 kašiku suvog začina, odnosno vegete. Kašike su srednje veličine, sipat ću bibera po ukusu, a zatim preliti sa malo ulja, također i sa 100 ml vode. Sve ću ovako zajedno dobro da promešam i u ovoj marinadi ostavit ću meso par minuta kako bi poprimilo sve ove fine ukuse, pa zatim odneti na pečenje. Kada krompir počne da vrije, smanjite temperaturu i pokrite ga poklopcem. Na nešto nižoj temperaturi od najjače, nakon 15 minuta krompir je kuvan jer je ovo mladi krompir. Ako imate neki drugi, treba će mu nešto malo više vremena. Procedite ga, a sada izdinstajte blago meso. Kako je meso bilo u ovoj marinadi koju smo spremili, ono će ostati jako sočno i mekano ako ga budete pekli poklopljeno nekih 15 do 20 minuta. Kada meso pokupi svu vodu, ono je gotovo. U slučaju da vam je potrebno još, dodajte mrvicu vode, a zatim kada upije svu vodu i ostane sočno i mekano, možete da ga stavite na jedan tanjir, a u tiganj dodajte 1 malu krišku margarina koji ćete otopiti i neka vatra bude jako slaba. U nju dodajte obaren krompir i sada ovako blago promešajte i dopustite obarenom krompiru da poprimi sve one sokove i ukuse u kom se meso peklo. Biće zaista ukusno. Nakon par minuta dodajte i meso, vatra je i dalje jako slaba. Pospite sa peršunom, sada već možete isključiti ringlu, sve lepo promešajte, ukrčkajte i naš ručak je veoma brzo gotov. Meso i krompir spremljeni na ovaj način zaista su jako sočni, mekani, ukusni i u ovoj kombinaciji kada krompir poprimi sve te sokove i ukuse mesa i začina, zaista mislim da je jedan jako fin, a izuzetno brz obrok koji možete spremiti svaki dan. Nadam se da vam se ovaj recept dopao, da ćete ga isprobati, javite mi utiske, hvala vam na gledanju i ljubim vas puno!